E pozdravljaju ljudi, dobrodošli još jedan vlog. U današnjem vlogu ćemo da imamo malo se šetamo. Prvi vlog, bre. Je prvi? Ma nije, bre, vlog, uvali smo sad. Evo, sad zbavio sam pa da pešačem, da ne vozim. Ja, zašto ne možemo onda da vlogamo? Sad idemo trenutno. Ne. Pa to ti je šetnja. A, ima puta da se razapeš. Vlog će da traje jedno 10 minuta. Ali nećemo, snimat ćemo malo. Pa ćemo stavljati pauzu. Ne. Ano ti ga tamo. Ok. Gledam sebe, da li sam dobar za video. A dobro, ajde pusti ja gledam, narod, sa tebe sam gledao. Pa mene da gledaš, jok gledat ćeš umu. Pa tako ti ide u vlogovima. Ja ću tako u vlogu. Znam, vidi. Da se ja sejam ovdje, pa izginu. Čekaj, da vidi, pa ne vidiš. Vidi, i bušna mi guma, vidi. Vidi, legla ko jaje. Ćao. E, pokazi se nared u svakom frizuru. E, dokud se. E, koji lik, majko moj. Tako buda da mogu to nije. Na put će ti još više. No jebem, ti pa mi je. Da, sad je dobra prizora. No, ajmo. A što je zanimljivo ovaj vlog kada samo čutim i gledam u sebe? Kako je to zanimljivo? Pa nisam za te. Pa ja nemam šta da pričam. Ne znam. Pričam ovo, to je prvo žena. Pa ona je bila ženstvena. I bila je žena. I savršena žena. Da, kad bi se šalili. Pa stvarno ima devojka? Pa jesam. Kako dao? Gdje sad da kažem da ona vidi da mi je da kevo? Ma jo, šta sam ti... Ma iz drugog razreda, bre. Dobro, kad ja bude napravio kanal, nećemo devojka. O, ti znaš kako se ona zove. Dobar dan. Zdravo. Puškom ćeš da me treba. E, nego onaj moj brat srnet, majko. Ništa nije, video ništa nije čuo. Nikad. I sad ćemo ga pitati šta je s onom. E ne, manijaka, sad ćete ga vidite. E, nosi ko da mu je zadnji dan života. Gledaj, sad ćemo ga snimo. Ajde, poz za YouTube. Vidite ga kak je, odrpa. Čekaj, stani. Pa beži bre, vidi ga. Vidi ga, nosi, spade mu rane. Ko da mu je zadnji dan života, su. Reći vam poz za YouTube. Ćao. Ajde, idemo. E, pući ti još više tamo. Kod njega. Točka je lađe jako polako. Pup. Točka je da stavim pauzu. Pa je, ne krade oni što hoće. Mi smo mi. Ja si krenu. Pa ja si krenu. Pa evo ti. Evo, sad će ovaj da eksperimentiše nešto. Ja sam na bajs. Pa neću. Gdje si, dođi vamo. Evo. A nemoj mi zahvalati. Od isprobavanja kamera će da mi prosim. Neće. Oće. Dosta, nema više moga. Dobar dan, ti vidi da man, gdje vri? Oj, vidi. Uvijek je lovo brato ovaj. Šta mu je rekao, debeli? Ma nek je nosio, nije moja. Sunce ti materu. Sunce ti materu. Ljudi, sviđa šta mu rekao. Sada imamo malo jebače. Sunce ti materu. Ima je čula jebače. E, ima da dobijem lajkova za ovu babu, što ti je rekao. Šta mi je rekao? Ja nisam debel, vidite. Ja nisam, recite da nisam. Šta nisam? Debel, nisam. Ja! Samo si kod ušica. Šta si rekao? Nisam. Daj mi to biciklo. Dobro. Daj da vozim, bre! Mali, manji si. Daj, hoću da vozim. Daj, držat ću ja te vozim. A ja ću da vozim. Nemoj poginut, moj. Neka, hvala. Ne želim da mi strada kamera. Ja ne mogu da sednem na to. Znaš, to je bager. U razli.
Ona ima 60 kila. Znači, stvarno ima 60, znaš šta je bager, boja? A ne, stvarno ima 64 kila. 64, sunce, sad pa ovaka, Ja ću otresla sam. Kad bi sjela na moju glavu, ja mislim da bi lako bilo. Ko palačinka. Ma i više. Ja imam 34. Ja imam 40. Pa Rus, Rusija jede li jede? Rus ima više od 53. A kaži ima 40. A ne. Dobro, brne, ne jedan od pola trci. Ja. I nije da ja nemam 48 kila, nego ima. Ne, nego ima. What the fuck way is that? Žela se da slogujem, a vi ste mi spalili. O, eto je. Idemo od jedna, Jeste. Ćao! Ode. Pa šta će me kupiti kad idem kod tebe? Dajde. Ne, ćeo, nema tog snimanja. Ovo ti još malo ima i... To je to za ovaj klip nazvi, što će došli. Nije, brate, stani, ovo. Stavaj. Što je sad do mene? Pa evo ga ovde. Ja, ćao, ajde. Ajde, poz. Like, subscribe i share.